A nemoj da ti uzimam i tu drogu, mislim, ono, smori. E, pokupite drugari ovu municiju sa poda, molim vas, ja nemam mesta u rancu. Sve sam im otim. Vrati municiju, jebaću te usta. Evo, čekaj. E, nek špenje, ej, alo, nek špenje, jebote, u pomoć! Nemoj da se plašiš, moji će kerovi da ga pobiju kao... Nema veze. Ajde, mogu sad da bacim. Baci sad, slobodno pogupit će moj kolega, u žutim gaćama. Kolega pokupi... Nema kolega, meštara. Nema kolega, meštara. Maj, pusti, beži, ajde. Beži, ajde.